Da svima ljudi, ja sam Jugo. Danas idemo u 3. ili 4. epizodu Agario Gameplay. Pa, hajmo da počnemo. Ovaj video je bio dosta. Ja, dođi. Ne. Nisam trebao to. Brate, ovaj je mnogo veliki. Ne mora da pojede istina. Ne. Pac-Man Gamer. Fuck. Pali. I izvinjam se što nije bilo klipova. I teo sam malo da oladim telefona, zato što non stop sam na njemu. I od sada klipovi će da izlaze subotom, nedeljom i petkom. Biće tu igrica i snimkova, biće i fudbala, dosta će da bude fudbala. Sljedeći klip će da bude ja i Nemanja, ili ja i Ognjen, ne znam ko bude bio tu. Sutra valjda. Sutra ja i Nemanja, ili ja i Ognjen, ili svo troje ćemo da se dodajemo, ili jedan moj drug Aleksa. Dalekeri gameri. Njegov kanal Dalekeri gameri, 10 subscribera. Nije nešto tu posebno. Dobro, ajmo sada da se priželi. Ne! Dobro. Izvinjam se ako malo baguje, to je... Dobre. Samo da se spojimo. Dobre, ne. Koliki su. Ne. Idemo okolo ovog pojovije. Molim te pokri to. Pa gde su mali delići? Ne valja, neću. Nema ništa toga. Poveli su mi oni deo Neodera. To, Finland. Hvala što se pridružio. Beži. Ako baguje, nisam ja kriv, to je do programa za snimanje. A klip traje već 3 minuta. Hoćeš tim? Ajde. O, hvala. Evo ti. Alo. Daj mi malo, Dobiješ što treba. Aj, kako me nervira. To, A, sad hoćeš? Ne. Neću da zabiješ. Da. Neću. Brate, vidi koliki je ovaj lik. Zaustavit ću malo klip dok ne porastu. I evo nas ponovo. Da bi malo porasli. Rastemo još. To.
Koji smo? Hajde ovako ću. Ti si se ponudio, ti si se ponudio, ti si se ponudio. Neću se prepoloviti na dva dela. To deki se kraj na mape. Ovaj Juri već, dobro. Dođi. Ne mogu, neću da Juri. Beži, ne, joj, ne. Pitam se zašto uvijek u klipovima kasnim. Možda u ovom klipu ne treba svi. Ili jedno mog telefona. I... to. Provalio me. Ne mogu. Koliko mi snije? Dođi, to mi reci. Engleska i njemačka. I da, pišite mi već jednom u komentarima šta da snimim. Nešto da snimim, bože. Nešto da snimim. Nego, kako da ubacim muziku? To mi je drug već jednom rekao i meni nešto nije radilo. Ali ne. Pišite samo u komentare. I bit će lepši klip i sve, samo znam to, brate, da uradim, ono. Ja, ne. Ja, trebao sam ja da jedem, smo i ovoliko. Jo, kad se prepolovim se nam dalje. Ne. Aha. Jurim onog. Mah. Jurit ću babu. Čekaj. Nemoj, ne. Ne, ti kako je mene zahvatio. Čekaj, neki skinu. Šta je ovo? Ovo je nešto glupo. Choco egg. Najviše volim Lizarda. Inače, voleo bi da znam kome je subscribe-ovo. I voleo bi da znam kome je subscribe-ovo zato što da ga pohvalim u videu. I da, jedan moj drugi je opet počeo, nije opet nego prvi put, počeo da snima. Zove se Profidix. Imam DXX. Profidix. Klip na kanalu, on je malo, da kažem, netalentovan za snimanja, ali vrlo dobro igra. Najbolje igra. Samo da se spojimo. Ovaj lik sad igra. Šta je? Šta bežiš? Ja. Gotov sam. Nema šanse. Dobro. Povedam to. Sam da ne puknem. To. 10 minuta je prošlo. Kad umrem, to će biti kraj klipa. Vidi, gledaj se. No, neću mali biba.
Inače, u ovim klipovima će dosta izlazi fudbal. Bebiko. U ovim klipovima sada što ću da snimam će najviše da izlazi fudbal. A, nećeš. Joj. Ne, dobro. Bar da objavim kraj klip. Op. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Veliki pozdrav za vas. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. Čekaj, prekinem klip.